A Wundt je najnoviji film reditelja Babaka Anvarija, koga možda pamtite po filmu Under the Shadow od pre nekoliko godina, a koja je predstavila neku varijantu savremene iranske priče o duhovima. E sad, Wundt je potpuno smešten u američki setting, znači njegov prvi američki film, a i dalje je reč o žanru horora. Ali polegne, totalno su različiti filmovi. I da, u pitanju je zapravo adaptacija ta priča romana. Uglavnom, nije kažemo, originalna priča, reč o adaptaciji. I ovo je ona vrsta horora koji opet ima utisak da će dobrano podeliti ljude. Izbjegavam da pričamo u filmu, zato što je ovo ona vrsta horora koja se mnogo više oslanja na ono iracionalno, mnogo više oslanja na ono nedorečeno, nedovršeno, na atmosferu, na ono što bi moglo da bude, na nešto što je ostaje na nivou simbolike i metafore, sve do samog kraja. Znači, ako gledate ovaj film i ste frustrirani na početku što ono kao nije jasno šta se dešava, i ako im je to jako bitno, da bude jasno šta se tu desilo, bolje ga prekinuti na pola jer nema objašnjenja na kraju. Ali mislim da je od početka do kraja jako dosledan u građenju te jako zlokobne, jako čudne atmosfere, što je opet meni lično bitno kad su horor filmovi u pitanju, i po tome se baš izdvaja zapravo iz ostatka ponude, jer sam u poslednje vreme pogledao gomilu nekih B horror filmova, od čega mi se pola toga otprilike stopilo. Ono. Da, ali ovo ne bih rekao da je B. Pa ovo, da, glavni glumci su Armie Hammer i Dakota Johnson, i Armie Hammer igra... Ovo mu je najbolja uloga ikada. On je odličan. Je sjajan. On igra barmena i bukvalno film počinje, i prvih možda ono, skoro pola sata, film počinje kao da gledate adaptaciju nečeg što je pisao Bukovski. To je to, da. To je taj Bukovski ili Karat, znači to je taj setting. Uopšte nemate ono, čekaj, ovo je horor, šta? I onda, zamislite da likovi iz tako neke priče od Bukovskog ili Carvera slučajno upadnu u horror film, ni sami onako ne svesni šta se ovde desi. Kad si rekao priča, ovo je kao neka priča koju bi napisala, ne znam, Clive Barker ili tako nešto. Pa, taj horror deo, da, malo vuče na Barkera, malo vuče možda i na te neke, ne znam, azijske horore, bar one dobre. Pa i na Cronenberga, pa i na Linča, pa i na sve strane. Da, sve to na nivou nagoveštaja i ostaje na nivou, može da se, sad opet može da se tumači, baš zato što, kažem, je sve bukvalno ono, nezaokruženo, namerno, može da se tumače na ovaj ili onaj način, može da se tumače slično, recimo, i kao Midsommar, i kao možda i Villeneuve Venom, i u smislu da posmatrate ono, kako nečija ono, kao veza odlazi dođavola, i na jedan, da bi kažemo, simboličan način. Kao što u enem imamo paukove, ovdje imamo Buba Švaba, eto. Da. Da, inače, ko ima fobiju od Buba Švaba, čisto mali ono trigger warning. A ovo je onaj film, evo, malo prije sam pričao o Terminatoru, koji mi se sve manje svide, što sam više razmišljao. Ali ovo mi se više svide. Da. Meni tu negde postojan. Da, jer kao prvo, od početka do kraja bio sam vezan za ekran, jer nemaš pojma šta se dešava, ali je atmosfera toliko opipljiva, toliko dobra, ta koju mnogi reditelji pokušavaju, ali malo ko uspe, ta off atmosfera, da je nešto ne valja, a ne možeš da staviš prst na šta nije u redu. Ta blago košmarna atmosfera. Jer, mislim, sad od kao da idem u teoriju horora, ali kada mi sanjamo, kada imamo košmar, nekako sve realistično, nama je nešto neprijatno, ali ne znamo zbog čega. E, ovde je taj osjećaj sve vreme, jako je dobar, i na par trenutaka je film jako strašan, što sve teže film da me uplaši, ovaj na par trenutka jeste. Jer ima kao jumpscare-ove koji su drugačiji, originalni, nisu oni klasični, ne znam, Conjuring jumpscare-ovi. Onda, mislim, najjezivija scena je bila scena šaputanja, ne znam, ako znaš na koju, mislim, ta je bila, ono, bio sam pod tenzijom sve vreme. Ali da, film sve vreme daje neke nagovešte, znači, nismo rekli o čemu se radi, ali ukratko samo on nađe telefon u baru u kome radi i krenu da se dešavaju razne čudne stvari, i da dobija čudne pozive, čudne fotografije, da vidi vizije, tako da imamo ovde neki pad u ludilo, da kažemo, koje je Armie Hammer odlično glumi. Ovo je stvarno
ovo uz Call Me By Your Name je stvarno dve najbolje uloge. To je bio dobar, evo sad kad mislim, bio je dobar u Social Network. Ali dobar, dobar Armie Hammer. Ja mislim da mu je onaj nesrećni Lone Ranger uništio karijeru. Da, da, malo. Ali ne mislim da će mu i ovo, nažalost, pomoći, pošto je ovo... Neće, da, ali pridobio ga je kod mene. Ja volim tako kad vidim neke glumce koje, je, ne znam, kao što su Laura Marshall Green ili tako, koje kao da su moji, retko za njih zna. Ovo je stvarno, jer na početku je neverovatno šarmantan i taj pad u ludilo je jako postepeno i prirodno izveden. Nema nikada moment da je naglo, ili, nego je jako postepeno i prirodno. I on je nekako relatable sve vreme. Nekako je pravi lik, i ne samo on, nego svi likovi su nekako pravi likovi. Sam Dakota Johnson jedino ima sve vreme ono bičarka. Da, mislim da nema dovoljno. Da? Ali mnogo više ima tipa onog njegovog prijatelja i prijateljice. Jeste. Ona je tu. Svi su oni kao pravi likovi. Ali da, kažem, ne znam, možda se gleda na više načina, ali ima kao nagoveštaj da je tu neki kult u pitanju, to jest ne nagoveštaj, jeste kult u pitanju, ali o njima se jako malo zna i samo ima par rečenica nabacanih, tako da me tu podsjetilo kao na, ne znam, True Detective prvu sezonu, ono kao, ima ovde nešto, ali nećemo da pričamo o tome. Da, pa... Ima ovde nešto, ali nećemo da pričamo o tome. Mene malo podsjetilo na ove priče Tomasa Ligotija. Evo, nisam čitao njega. Što opet ima smisla, jer True Detective je ovo što je pisao Pizzolatto, on je i bio inspirisan do ovom. Da. Tako da im može da se napravi neka veza. Ali stalno su, ja mislim, samo malo više da su mi dali, ja bih mnogo više volao. Meni nije trebalo toliko na nivou kao, kažemo, šta je tu iza se nalazi. Znači, nego više da poruka bude jasnija. Više mi je trebalo u smislu, da, u smislu liko, bukvalno samo da je više bilo fokusa na njihovu vezu, da smo malo više tu, da je zaista ono kao lik Dakota Johnson zaista zaigrao kao lik, više deluje kao da je tu ono u pozadini, uopšte ovde se među njih dvoje, to je nešto mi je nedostajalo, jer to je jedna stvari koja ono kao na kraju puca, ali ono puca nešto što u osnovi nismo ni videli kao šta je, prosto tu dosta fali i to mi je zapravo zamerka, ali na horror nivou, kako je to tretirano, meni je to fenomenalno. Ne, horror je sjajan. Kažem da mi je, nije mi ono omiljeni horror ove godine, pošto neki od omiljenih su mi baš u samom vrhu, ali je možda jedan od najjezivih u smislu da... Jeste najjeziviji i jedno od najboljih iskustava, iako nije, kažem, kad se završi, nisam siguran ove i tako, i meni nije. Kraj je na... Ja sam stvarno mislio da sam skinuo neku verziju onog koja je odsečena, koja je... Ja sam mislio da ima još pola sata. Jer samo se to desi i, mislim, i to što se desi je totalno uvrnuto, ali imao sam osjećaj da treba još pola sata. Pa to, i gledam ono i kao šta, da, ovo je kraj. To podržava dodatno teoriju košmara, jer ono stvari postaju sve luđe, sve intenzivnije, kada se nekog truka se to intenzivira, ali jako, naglo, presečeno, da, kao da te neko probudi naglo i to je to, nema dalje. Da. Baš, jesi ti imao osjećaj da fali još pola sata? Da, kažem, na ovaj način sam... Ne, naravno. Jer... opet kažem, ovo nije film koji bih tek tako preporučio svima, mogu da preporučim ljubiteljima horora i opet ljubiteljima horora koji su... Određenog horora. Određen, da, ljudi, ne znam, onima koji su našli nešto jezivo i u filmu It Comes at Night, recimo, koji su znam da su mnogi taj film popljivali jer kao ništa se u filmu ne dešava, bla, bla. Dakle, za fanove manje konvencionalnog horora, atmosferično, koji je više se vodi logikom košmara, možda na tih nekih malo bizarnih italijanskih filmova, samo sa manje horora, samo sa manje akcenta na nekoj eksploataciji, nego više na tu nekom, kažem, atmosferično-psihološkom hororu. Na IMDb ovo ima trenutno ocenu negdje između 4 i 5. Pa naravno. Pa da, znači, vidim, dosta ljudi ovo ocenjuju kao najgori film koji su gledali ove godine. Prekinuo sam ga na pola i to, znači, komentari takvih ima koliko hoćeš. Meni se prilično svidio uz opse ove pomenute zamerke, ali ne mogu tekli tako da ga preporučim. Da, ali ima svega, bukvalno ko razume ove reference, znači ovde ima ono, J-horora, ima Cronenberga, ima Lynch-a, ima, kao što si rekao, Ligotija, ima Bukovskog, ima svega, znači, čak ja sam vidio i malo Clive'a Barkera i svega, ovo je miks svega, tako da ko prati horor, ovo stvarno treba da vidi i posle donesete ovaj svoju odluku, ali baš nije,
Ovo je baš samo za horror fanove i to za određene horror fanove. Ali od mene, jao, kao najteža ocena ikad. Pa da, jesi. Jes. 3 plus. Ja se dvom između 3 plus i 4 minus, ali recimo, evo, tu negde. Atmosfera je 4, ali... Da. I režije i sve glume je 4, ali samo ta neka zaokruženost i nešto još malo mi je falilo na osnovu narativa i... Da. Ne znam, vidit ću, kažem, kako mi bude do kraja godine, ali recimo za neke filmova koji su malo krenuli da malo bledili, mi, ne znam, ocena više kao spala, ovde ni ucak mi se nije ni malo pokvario. Naprimjer, i dalje mi je onako vrlo svež film kao da sam ga pogledao juče. Biće ovo, kao što pomenuli smo par puta, i biće ovo solidan, moći da se napravi jako dobar top 10 horror filmova ove godine, prvi put u poslednjih 6-7 godina. Da su svih 10 stvarno da, jako da, dobri. Da će dobar deo tog top 10 završiti kod mene, ono top 20 generalno. Filmova. Jako dobra godina za horror žanr. Ja, sad su odlične kritike, nisam ni očekivao za Dr. Sleep, kao ko bi rekao. Da. Tako da super. Ovaj, to je to što se tiče filma Wounds. Gledajte uz ličnu odgovornost. Da. Do sledećeg slušanja, pozdrav!